Ne idem ja. Spremio sam za vas tri benda, naravno kao i uvek, ovo je 11. epizoda druge sezone. Nadam se da ćete da uživate ono koliko sam ja... hype. Momentalno morate da čujete ovi bend, ovi momci dolaze iz Kraljeva, crtica Zagreba, postoje od 2003. i bend koji je nekako održao taj duh iz 90-ih koji sam ja kao klinac čuo, sa kraljevačke scene, koji je održao taj neki the beat, neki crash core, nešto brzo, nešto lepo, nešto ovako skroz u mom fazonu, nešto što ja mnogo volim i nešto što mnogo cenim. Bend koji se iscimao da napravi 30 godina hardcore punk scene u Kraljevu i koji je doveo, mislim su šest benda bili to veče. Naravno pričamo o bendu koji se zove The Truth. Prvo su se zvali The Truth of XXX, možda i jedini straight edge band u Srbiji, crtica Balkanu. Nisam siguran, nek mi spravi momci, možda znaš neki. Super bilo da čuoš neki takav band. The Truth, ovde kažu da su nastale 2003. godine. Moj dobar prijatelj iz ovog benda, Vojkan Trifunović, mi je poslao njihov sajt, njihovu biografiju i sve njihove tušta izdanje imaju. Svaka čast, band koji, ne znam, morate, jednostavno, morate preslušati ovo. Band koji je imao 8 evropskih turneja do sada, od Harkova do Lisabona. Znači, band koji ne bira gde će da svira, samo da sviraju i to je takav DIY. Ja sam uvijek teo takav band imam, ali nažalost nisam. Neverovatno su mi fascinantni jer guraju i dalje, iako je fora Kraljevo Zagreb ogromna kilometraža, oni se i dalje nalaze neko na pola puta. Što se tiče proba i sviraju i to mi je vrh, to mi je stvarno mi super. Kažu sebe imaju dva vinilna izdanja, Split 12-ica sa Heltard i samostalno izdanje Senica. Ovdje kažu da spremaju LP, vidimo šta kaže diskografija. The Truth, Tenzija se zove, format 7 inča, 2016. Labels, DH Pack 47, Rauva, Turva, You're Not Normal Records, Men Schnauzer Records, FF Youth Records, Burino Records, Destroy It Yourself, Mentalna Smrt, Pressing Info, 530 komada su izbacili, Black Vinyl, plus 5 test pressing, znači cimaju se da to izbace na vinilu, što mi je vrh. Ne znam ko to radi, znam da se vratila se kaseta nešto u poslednje vreme, što sam ja čitao na Facebooku, ali vinil je vrh, ko stoku cima da izbaci, mislim, stvarno svaka čast. Voices from the Past, evo kaseta, 2013. Label se zove Rauva Turva, 55 komada su izbacili. Onda idemo dalje, The Truth, Split sa Heltardom, Svakog carstva, 3 dana dosta, Kroz ološ, 10 inča Split, 2012. Opet na nekoliko labela su izašli, 555 komada, Transparent, Purple, Vinyl, znači, svarno svaka čast, 2012. u pitanju. Zajednička borba iz 2012. kompilacija. Zajednička borba, antifašistička akcija. Nema nikakve informacije o pressingu koliko je to izašlo. Onda još jedna iz 2012. to je isto, čini mi se, kompilacija. Cancer is Boring se zove. Digital playback and download. Akupunktura Sound je to izbacio. Nema informacije o pressingu. I iz 2009. The Truth, I Hope You Suffer, to je isto Split, znači 2009. DH Pack 47 in Bird and Trance na 200 komada, znači vrlo aktivan band, znači najaktivniji, ja mislim, naš band, pored možda Nadimača koji se ovako cima da izbacuje, fenomenalno, ja sam oduševljen.
da popričamo o toj famoznoj svirci, to je bilo 2 ili 3 dana pre što sam ja došao sa Malte. Ovde piše 15. decembar, su 6 benda svirali u Kraljevu. Dosta je bilo posećeno, to je bilo u jednoj školi. Amfiteatar stare tehničke škole. Hoću neću, famozni hoću neću, neverovatan bend sa kraljevačke scene iz 90-ih. Mortus, Totalni promašaj, Smudos, Sedativist i Trut. To su četiri od 6 benda ja ovde sam preživao kad sam bio klinac. Mnogo mi je krivo što nisam otišao na tu svirku. Imao sam dva ortaka koje su bila toj svirci i rekli su mi da sam propustio nešto potpuno neverovatno. Propustio sam dosta klinaca i starih ljudi sa scene koji su išli tamo, koji eto nisu čuli mnogo dugo, znači od 95. 6. 7. nisu čuli ovakve bendove uopšte, i to je mnogo super što su se iscimali i neverovatno. Ja mnogo veliki respekt imam za ljude koji ovako nešto rade. Me je to fascinantno da se toliko iscimaju i da idu glavom kroz zid, bukvalno. Ništa osim respekta nema za njih, definitivno. Ali fascinantno mi je kako se to kod njih, kako lagano se skupe, odu na turneju to po zapadnoj Evropi, na dve, na tri caf. Znači, to je, ne znam, svaka čast, svaka čast. Znači, meni je san ovako med na siram, ali, the truth, samo za vas. Idemo dalje na sledeći band, nešto što sam najnovije čuo. Nešto što je i relativno novo, vrlo zapaženi Slovenci, zovu se The Rich.
dobri ljudi iz ovog benda su mi poslali njihovu biografiju, hvalim na tome. Kaže ovako, bend je nastao u ljetu 2016. godine. Članovi su Jan na vokalu, Luka na gitari, Jože na basu i Benjamin na bubnjevima. Od izdanja imaju demo iz 2017. Self-titled split EP with Late to Rest iz 2018. Kažu za sebe da vole modernu muziku i old school HC scenu, što znači da sviramo obični hardcore sa metaliziranim rifovima. Neki slični bendovi, Expire, Broken Teeth, No Warning, Trap Under Ice, Turnstile, gde su sve nastupali s obzirom da mogu da putuju po Evropi, što je super. Kažu ovako, Slovenija, Hrvatska, Mađarska, Austrija. Najveći nastup, Graz, Austrija na Total Retaliation Invasion kao support za Terror, Diznac, Backtrack, Risky, kojeg su svirali 2018. godine. Sljedeći planovi, imaju potvrđenih par koncerta u Sloveniji, veća stvar će biti na početku maja, kad sviraju u Nemačkoj, u Minhenu, sa Youth Crew veteranima Bold. Svaka čast. I posle toga se planira Weekend sa Riskit. Riskit je skoro bio u Skoplju Sofiji, čini mi se. U planu je da se sledeće godine izda album i da se naravno više angažuju za koncerta u inostranstvu, što je naravno zapadna Evropa je plodno za hardcore. Definitivno treba više ovakvih bendova, da malo ispoljimo tu negativu iz sebe i malo da se oslobodimo frustracije koje nam svaki dan nosi. Sve kad izađeš napolje, sve te iznervira. Treba nam još ovakvih bendova, još ovakvih svirki. Mnogo bi bilo lepo se vidi ovakav bend uživo. Šteta što ste tako daleko, iskreno se nadamo da ćete negde na pola puta se nađemo. Možda radimo neki intervju ili radimo tako nešto da čujemo uživo kako to zvuči ovo sa snimaka koji ja vidim, koji ja čujem odavde, meni prosto, lepo, tvrdo,
fascinantno, tekstovi su vam odlično, ne bi ništa dodao. Rich, ajmo sledeći band. Znači, sledeći band što se spremio za vas, znači, Skopljanci kidaju, brate, sviraju neki old school, trash, speed, neko rokanje, znači, ono, fascinantno mi je, još jedno nizu bendova iz Skoplja koje stvarno vredi da se presluša već duže vreme mi stoje na stand-by, evo, našao sam napokon mesta da vas ubacim, prema što završim sezonu, naravno, prema što se izgubimo odavde. Band, znači, dolazi iz Skoplja, zove se Unending Theory.
ovaj band, ovako kakav je lep, fini ljudi iz ovog benda su mi naravno poslali svoju biograficu, koja nije velika, ali je za propratiti, naravno. Ajmo prvo, kad su nastali? 2011. je u pitanju, old school, trash speed, sa growl vokalom, onako baš fino, lepo. 2011. u pitanju, kažu da sviraju old school speed trash. Bendovi koji su uticali na njih su Sepultura, Creator Slayer, Sodom. Za sad jedno izdanje koje se zove Negative Peace, Die Hard Records je u pitanju, koji ih je propratio, koji ih je izdao i zašao 9.3.2018. godine, znači to je pre godinu i mjesec dana, tako. Posle su mi par linkova, ima tu neki lajvić, to ću da provučem, ima tu i neki spotić, to jest ovo je lyric video, pardon, ali okej, okay, nema problema, pa da vidite o čemu se radi. Drugari sa scenom u Skopju su mi pričali o bendu, rekli su mi, evo ti ovo poslušao, ovo je super. Ja sam rekao, naravno, hvala što mi pomažete. Vrlo lepo za čuti, malo da izađem iz koloseka. Super je što imaju ovoliku energiju, gledao sam ove live streamke, nisam ih naravno gledao uživo, nažalost. Ali ljudi koji su gledali su mi rekli da je super, da je odlično i da ovaj je nešto što treba da se propratiti. Nisam rekao da Aleksandar Sazdovski svira bubanj ili tarapane, Hristijan Trečevski je na vokalu, Nikola Veleski na bas gitari, Damjan Nikolovski na ritam gitari i Jane Miladovski na solo gitari. Znači, petorka je u pitanju. We'll be right back.
kad bi izašao neku veću binu, nekom festivalu, obavezno snimajte na Exit da se prijavite, možda vas pozovu. Ili na tako neki Arsenal, ne znam šta se vide sad na leto, ima tu svašta nešto se probere. Šajte svuda, možeš da vam uspe, super je što se cimate, super je što svirate. Nadam se da držite se zajedno, potrajite, to je najbitnije. Super je ovo energija, super ovo je, fascinantno mi je odakle vuču ovo, znači bubnjara imate, svaka čast. Drago mi što ste pogledali ovu 11. epizodu druge sezone. Ono što sam zaboravio da kažem je da imamo još uvek majice na akciji. Znači, majice sa našim logom, znači to je ovaj logo ovde. Možete da poručite, stavit ću link dole. Preko Facebooka, Vibli Vobli, dobri ljudi iz Vibli Vobli su nam izašli u susret i uspeli smo deal da sklopimo s njima, kao što znate, za majice. Za sad je Srbija u pitanju samo, možda poručujete samo u Srbiji, vidjet ćemo za inostranstvo kako to funkcioniše i da li može. Ono šta smo smislili je da hoćemo da štampamo, to je u stvari Lukin ideja, hoćemo da štampamo polo majice u stilu dresa. Znači, to će da bude logo betonjere, a iza će da bude vaš broj ili vaš band ili šta god hoćete napišete iza, što je mnogo super, jer ne bi ga pratimo te svetske trendove. Tako da će to super da izgleda, radimo na tome da to bude, pa kad bude vidjet ćete kako će to super izgleda. Za sad su samo majice u pitanju, ali eto. Ako hoćete nam pomoliti da ova priča opstane, molim vas poručite jednu za vas ili vašu polovinu. Naravno, mi od tih para plaćamo promocije da bi isplivali, naravno, na Google-u, tako da... Hvala vam što ste pogledali ovu epizodu, nadam se da ste uživali i tako. Volite se, pazite se, slušajte dobru muziku i čao. Here comes the pain!